I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj prvi klip. Danas ćemo igrati Boom Beach. Ja sam novi na YouTube-u i uglavnom ću snimati igrice na telefonu, a možda kasnije i neke druge igrice. Danas ćemo napadati doktora Terora. Da vidimo šta imamo ovdje. Dijamanti, tako, dobro. 5. To nam uništimo. Još malo pa 200 power powdera. Imam dosta ovih šardova. Trebam to sve da konvertujem, malo treba vremena za to. Da vidimo daily reward, tako, ovdje ništa. Everest Park se završila, imamo ova 3 heroja Markana. I napadat ćemo Terora danas. Boostat ćemo energiju. I boostat ćemo Power Stone Chance. Damage neću boostovat, što već imam i 4 statue, a ima i ovaj dobar tribe. Traje još 8 dana i 12 sati. 60% warrior damage. Ovo je jedan od boljih tribova. Evo i Power Stone Chance, Warrior Health, Wood Reward. To nisam boostao, ali ne treba mi. Ovo su uglavnom ovdje za defend. Ova dva triba. Boostao sam statue, možemo krenuti na Teror. Koristim ovog private bulleta u napadu. Možemo odmah da paraž. Da džbamo, kako se kaže. Možda ću jednom raditi speedrun da vidim za koliko mogu da srušim Doktor Teror. Doktor T. Idemo ponovo. Da, danas je posljednji dan za Super Warriore. To je ovo novi ability koji je stigao skoro. Ali nadam se da će se uskoro će doći update novi. I možda dođe i HQ S3. Idemo dalje. Ovo opet ovako. Nadam se da ćemo uspjeti. Pacit ćemo onda njih. I tako. To bi bilo to. Idemo na četvorku. Sad već napadamo sa Warriorima. Nešto imamo ovako. Imamo double smoke. Drop. Tako. Palimo ability. Jedan medkit. Šok. Kao što vidite, ovaj Prelude, to mi je omiljeni heroj zato što on ima ovaj ability taunt i kada ga uključite svi pucaju u njega za određeno vreme. Da, on ima baš dosta HP-a. Idemo na 5. Petica lagana. Idemo ovako. Palimo ability.
pokušat ću da povedem terora bez izgubljenih trupa. A za sad ništa. Sada ćemo dobiti nešto. Ovo nije loše. Idemo na 6. Šesticu. Ovo ćemo... Ovdje ćemo artiljeri. Ovo sam promašao, nema veze. Idemo double smoke. Idemo do machine guna. Da, nemam HP statu za warriore. Zato što mislim da za warriore kad koristi warriore da damage im je mnogo bitniji nego HP, ali zato i bitno da imate energiju za to. Ako ćemo meti. I to bi bilo to. Da vidimo, možda dobijemo i 2 kristala. 1. Dobro, nije loše. Dobro, na šestici je zagarantovano, ali može naravno da se dobije više od jednog. Idemo 7. Lagano. Triple smoke. Idemo ovako. Kao što sam rekao, novi se na YouTube i počinjem snimati. Gledam ovako strane youtubere i dobio sam neku motivaciju da počnem da snimam. Da probam nešto da postignem. Ovako. Naravno upute like, share i subscribe. Podržite me u mom radu. Sedmica. Dobro, nije loše. Da, nismo izgubili ni jednu trubu. To je dobro. To je to, da imamo neke dijamante, nešto pokupimo odavde. I tako. I da, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Nadam se da, u stvari, hajde da napadnemo jednog igrača. Ovako. Idemo ovako. Bombine. A dobro, izgubio sam 4 warriora. Idemo šok. Nisam vidio ovaj šok launcher. Da li smo failali? Nema veze. I sad ćemo da završimo klip. Ovaj klip će bude jedno 10 minuta. I ako hoćete, pišite mi. Imam jedan slabiji account, da hoćete da vam dajem neke tipseve za manje levele. Manje level HQ-a i to bi bilo to što se tiče ovog videa. Vidimo se u sljedećem. Pozdrav!